U prethodnoj epizodi Soccer Champion kviza gledali ste. Slovo K. K. Ovo sada, ako ne budete znali, ljudi... Kevin De Bruyne. Pa bravo! Bravo, bravo. Ajde da vidimo ovako, bravo. Samo... Dobro je da u ovoj ekipi ima neko ko se razume u futbol. Ne bih dozvao ništa od ekipe koja je pobedila, ali mislim da su imali malo lakši zadatak. Mi smo imali ono D u sredini pa smo mislili da je Španac. Želeli smo da bude malo neizvesniji, ali kad smo vidjeli da im je bilo potrebno minut i po drugačije nije moglo. I mislim da je ova prva igra dobar pokazatelj u kom smeru će se kretati rezultat. Serviraj! I 5-2! Probali smo da se odbranimo, da malo se fokusiramo na igru. Bilo je vrlo zanimljivo, jedna od dinamičnijih igara. Na kraju, eto, za malo smo izgubili. Ostanite uz nas i da vidimo ko će pobediti na kraju još jedne epizode Soccer Champion Specijal kviza. Igra broj 3. Zove se asocijacije. Klasične asocijacije su u pitanju. Ekipe moraju da pogađaju ili rešenje polja koja će se nalaziti ovde ili konačno rešenje ukoliko ga znate. U prvoj igri je pobedio VAR, tako da im dajemo prednost da ovog puta počnu prvi sa pogađanjem. VAR uvek ima prednost. Pa kad smo bolji. Ovo je opet uva sudija, dobro. Wow. Sad ćemo da vidimo odakle hoćete da krenete, od kolone A, B, C ili D, kako vam je najlakše. Idemo redne. Hajde, Filip će prvi. Hoćeš ti, Nina? Hajde, stvari, može. Ja ću D1. Da otvoriš polje, da. D1. Ja ću tu da upišem... Ov. Leh, poznije. No kako? Ne. Dobro, pa Ludogorec. Bugarsko ćemo... Ajmo dalje, oći. Jel znate konačno rešenje ili možda rešenje kolone D? To je Bugarska. Kolona D je Bugarska. Ne. D2. Da vam da nije Borin. Sve ću mi... Tako je. D2, vidite. Da li vam je možda sad malo bliže, lakše? Ne. Kolona D... D3. A uvek je teže na nama, naravno. Vidjet ćemo njihovo, verovatno će konačno biti... To je grupa... Liga Evro. Zašto, ja nisam odrubljena koja čije. Liga šampiona konačno. Zvezda. Crvena zvezda. Tako je. Rešenje kolone D ste pogodili, napisat ću samo ovako zbog vremena. Nisam toliko upućen. Nisam toliko upućen. Ja mogu Filip i David da ponove samo rešenje kolone D? Da li možda znate konačno ili da idemo dalje? Ne, neće birati polje. Biram polje C3. Dobro, C3 je... Biću brza, pa ću samo da skratim. A naravno da se na nama zalimio to dugo. Manchester United. Oni su Liga Evrope. Konačno Liga Evrope. Konačno rešenje Liga Evrope. Jest. Bravo, Filipe. Bravo, postoji još i... Ali dobro, pohvale za ono koje je smišljeno. Nije loša ideja. Nisam baš morao da krenemo D kolone, ali dobro. Mogli smo i ranije da pogodimo, ali ajde. UEFA Liga Evrope je... Dobro. Dobro. Nije loše. Bravo, bili ste brzi. Čestitke nama. A šta je s mukom na drugoj strani? Dobro je. Šta je sa mukom na drugoj strani? Vi ste se nešto utišali, zanemeli... Prošle dve igre, oni pali. Šta se dešava? Razmišljam, jeste bili na kafi pre ovde, pa ste videli sve prošle lepo kroz rešenje. Nismo, ne navijam ni za koga. Majke mi mile. Dobro. Hajde da vidimo. Mislio sam da se sudije više ne premiraju u savremenom dobu. Čekaj ovako, imat ćete svoju šansu. Hajde da vidimo šta će da uradi ekipa Avar. Aj sad. Da vidimo, otvarate koju kolonu za početak? Mi otvaramo polje A1. A1, zanimljivo, kaže ovako. Šuma blista, šuma peva. Ajde, dva, odmah dva. Rešenje kolone A ili konačno... Ovo je luda. Uno momento.
Ajmo dalje. A2. Mislim, ide se na vreme, samo to da vam bude jasno. A nisi samo rekla koliko para doniramo mi sad kad pobedimo? Nalaz. Jeste? Jesam, rekla sam. 10.000. Ne to ne pokažem. A, 3. Daj, ne brate, sve djeve. Pa koji su ovo protivnici? Pa molim te, kad će? Znači, ja ne mogu diramo. Forest. Ovo je sramotno. Ja sad ću neće i dođu. Marinakis. Nothing is Forest, kolona A. Bravo, kolona A dobili ste. Liga šampiona. Konačno rešenje Liga šampiona. Ali, ne, morate da kažete onako kako jeste. Kako se još kaže to? UEFA, Champions League. Nije. Ali oni nisu tako rekli. Kup evropski šampiona. Nije. Još niste ni polje otvorili, pa ovo je sve skandal do skandala. Nije, morate da kažete konačno rešenje onako kako je ovde meni napisano na tabli. Sve što ste izgovorili za sada nije tačno, hoćemo dalje. Da li vi osjećate, mogu da pitam nešto moj tim samo, da li osjećaju animozitet od strane sudije? Malo, da. Ma, little bit. Ja ne znam šta je. Pa i vi ste nešto sad, šta? Konačno, kup evropski šampiona. Ma nije. Ajmo dalje, možda... B1. B1, ajde. B1. Da, to je. Vidi, možda vi mislite na isto što i piše ovde, ali morate da... B2. Igrao sam za veteranu u Kotežu. Sve nešto vezano, viš, kolibica, šumica, ovo, ono... Ajmo, joho, druže... B3. Da, čoveče, evo, i kažu da ste došli sa Fashion TV-a. Gaj Rič. Pa ne verovatno. Nije Gaj. Gaj Julije Cezar. Gajski, nije. Što ste odustali od konačnog? Da, evo, pitaju ovaj... A lako je. Sapatnici iz protivničkog tima. Ne znam. Pojma nemate. Znači, nije konačno, UEFA Liga šampiona nije konačno. Nije. Ne, bre. Nije majkin. Pa ne, lažemo. Šampion Evrope. Ne. Čoveče, jedna reč. Jedna reč, blizu ste jako, ali morate da kažete onako kako jeste. Možda šampion sam. Pa kako se to kaže na jednom drugom jeziku u stranom? Pobednik. Ne. Ja ne mogu. Champion. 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 Još malo... Champions. Ne. Championship. Kako se kaže brod? Championship. Bravo! Jel mislite da je to konačno rešenje? Bravo, tako je. Skratite na muke na 986. Štoperica je isključena. Nikad lakša asocijacija u životu. Vidi, evo, piše. Molim te, ima negde reći. Hoćete da vidite na kraju. Znači, evo, pišem champion. Šip za sve ljude koji možda ne znaju da čitaju engleski jezik naroda i narodnosti. Samo krv, suze i znoj za moju ekipu posle ove igre, ali moram da kažem da je ova druga asocijacija bila onako baš inspirativna i da bi mogla da posluži za neke ozbiljnije takmičare u ozbiljnijim kvizovima. Pa ako je Nikola Radoče mogao da kaže da su oni imali težu prvoj igri, hajde mogu ja nešto slično i za ovaj put, ali zaista jedna izuzetno slaba ekipa, neinspirativna i hajde, valjda će biti bolje da bude malo zanimljivije. Broj 4. Ko će pre? Poligon je spreman, takmičari su spremni. Devojke imaju zadatak da nogama probuše 4 balona što brže, zatim da pikadom probuše po ova 3 balona, sva 3 naravno moraju da probuše da bi krenule dalje. Njihovi saigrači ih čekaju, tramboline su spremne, moraju da obore loptom, fudbalskom loptom, male teniske loptice koje se nalaze na čunjevima. Zatim idu dalje. Onog momenta kada takmičari obore tenisku lopticu na čunju, moraju da iz 3 pokušaja daju jedan go na mali golić koji se nalazi na kraju poligona. Spremni ste svi? Spremne. Ja pištim sada. 3, 2, 1, kreći!
dragi gledaoci. Dobre. Kristina je malo bila brža ovog puta od Nine. Da vidimo. Nina je pogodila iz prve. Prvi balon. Još malo, drugi. Bravo! Vrati se po pikado, po strelicu. Kristina, još moraš da pogodiš i treći. Moraš sva tri balona da pogodiš da bi nastavila dalje i da bi tvoj saigrač krenuo dalje sa poligonom. Nina je probušila sva tri balona, samo da evo da kažemo to. To, Filipe, kako lagano. Dao si go, Filip je dao go. Idemo. Filipe, slavno, dam da ti nije lako. Gorane, gotovo, Gorane, slušaj sad. A pogodio je čovek, go. Pobedili su u ovoj igri koja nosi 5000 dinara. Ne mogu da se raduju koliko je vruće, ali u sebi se radujete, iskreno se raduju. Idemo dalje da vidimo šta će da se desi nastavku takmičenja s Okićom Pnjevom Pisa. Evo, dragi gledalci, sa kojima hoće smo mi njih opet pobedili. Ja jednostavno mogu ovako da se okrenem, da skačem do sutra i opet smo bolji od njih. Čak i na ovoj trambolini, bolji smo od njih. Jesmo malo za ostatku, ali naš stil nije skakanje. Oni mogu da skaču do sutra. Idemo dalje. Boj, 5. Zove se, imaš 2 minuta. Za ta 2 minuta ekipe moraju da pogode što više pojmova na ovim tablama. Ja ću da uključim štopericu. Prva je ekipa Avar. Vi ste do duše u asocijacijama bili sporiji. U toj igri je pobedio VAR. Kritični, da ne kažem, dobro. Ajde, stalno mi nešto zameraju, te sudija navlači, te sudija ovo, te ovo, dobro. Ali, da vam... Tako je. U ovoj igri krećete, znači na tabli su pojmovi, znači morate da pogodite za 2 minuta što više pojmova sa tabla. Igra nanosi 5000 dinara, malo smo modifikovali te slike, tako da vam malo otežamo, naravno, ali imat ćete neki hintovi ukoliko zapnete sa pogađanjem. Štoperica kreće sad. Ajmo. Wolverhampton. Bravo. Dalje. Red Bull Salzburg. Ne. Leipzig. Bravo. Ajmo dalje. Gent. Bravo. Dalje. Almeria. Bravo. Dalje. Hint. Engleska je u pitanju. Norwich. Bravo. Dalje. Rosenborg. Odlično, brzi ste, dobri ste. Sedma tabla. Hint. Francuska. Red Rajković. Rems. Bravo, ajmo. Osma tabla. Ovo je Šturm. Francuska nije, u Francuskoj se nalazi. Anže. Tako je, bravo. Deveta tabla. Pauk. Ne. Parma. Ne. Iniesta, ali vam nešto znači malo da vam pomognem. Barcelona? Nije. Al Sad? Ne. Japan. Vi dok ne pogodite tablu, ja ne okrećem dalje, ne bacam je. Znači, morate da pogodite. Vreme vam ide, pa sad, za 2 minuta šta uradite? Kobe. Jeste, bravo. Bravo, Gorane. Dalje. Imate još vremena, niste dogurili do 2 minuta, ali hint je... Da je Francuska u pitanju. Lyon. Nije. Sala, Emiliano, znači... Nant. Tako je, bravo. 11. tabla. Znate li možda iz prve ili vam treba mala pomoć, obzirom da imate ne baš toliko vremena. Hint. Hint je da se ovo nalazi u Švajcarskoj. Servet. Nije. Grasshoppers. Ne. Lozana. Ne, imate još. Bern. 5 sekundi. Bern. Ne. Cirih. Tako je. Bravo. I vreme je isteklo. Galatasaraj. Galatasaraj.
Ne, go, ja sam vreme isteklo, bacila sam dable. Galatasaraj! Ma ne može, bre, bonus, ta, ne. Evo da vidite, da vidite da nisam navukla. Hvala. Evo, 11 pogođenih, bravo. Sad ćemo da vidimo šta će VAR da uradi za njihova 2 minuta. Ostanite uz nas. VAR, suparnički tim je pogodio 11 tabli za njihova 2 minuta. Ajde da vidimo koliko ćete vi pojmova za vaša 2 minuta da pogodite. Jel ono ko Berza, licitiramo ili ne? Šta kažeš? Jel ono Berza, da licitiramo ili ne? Licitirate, pa šta mislite? Ajde, morate da... Viš, ajmo, dobro, ništa. Ja krećem da vam pokazujem table. Dobro. Štoperica kreće sad. Ajmo. Aston Villa. Bravo. Osasuna. Bravo. Nikad vidio. Athletic Bilbao. Dobar si. Fulham. Opa, što samo ti igraš za tvoj tim? Vitesse. Na jeste, tako je. Ajmo. Šesta tabla. Hint. U Francuskoj je u pitanju. Klub iz Francuske. Saint-Étienne. Bravo. Onda jedini zelen. Ajmo sad ovako. Ovo je, boga mi, malo triki. Ajak, Ajak Larnak. Opa. Doktore futbala. Mo, idemo dalje. Ajmo, osma tabla. Ovo neka Francuska, tako? Ne, Italija. Ne, Italija, Serija B je u pitanju. Siena. Nije. Barija. Nije. Hint. Hint je na A počinje. Ajde, to je posljednji. Tako je, posljednji moj hint za tablu broj 8. Tabla broj 9. To je Turska. Rusija. Ne, Rusija. Lokomotiva. Tako je, htjela sam da im pokažem malo o čemu se radi, ali tabla broj 10. Leh. E, vi lagano, imate vremena. Nema veze. Tako je, Leh je u pitanju, pogodio si, Davide. Jel sramota mi preko puta malo. 11. tabla. Hint. Hint je da je u Grčka u pitanju. Volos. Jeste, David. Dobar, Nikola i David. Nina, Gremio. Ti odmaraj malo. Gremio, tako je, Brazil. Ajmo. Antwerpen. Jeste, 13. tabla. Pokaži njima, možete pokaži njima. Pokaži njima. Če, on se i ovo da im pokažemo malo da je... Ja kažem da je dečko na prosječnu inteligenciju. Nemačka je u pitanju. Nemačka. Heidenheim. Jao, jeste. Hajde, molim vas ovako za kraj, dragi gledalci. Samo da pogodite i posljednju tablu. Okreni slobodno kad njima, mi već znamo. Vi već znate. Da je Saudijska Arabija u pitanju. Postoji i grupa koja se zove isto ovako. O 70-ih su šurili... Dva tipa, dve ribe u grupi, sve. Bravo! Ajmo. Bravo! Je li ima još, molim te? Minus je ne. Šta oni nisu? Nema, gotovo. Vi ste pobedili u ovoj igri. Čestitam. Nema laži, nema prerave, nema ova sudija. Sudija je sve samo što ovo ništa nema. Ja nisam. Bravo, Nina, bravo, Štoperica, papi, Nina, lepo. Bravo, ja sam u ovoj igri mozak isključila, prema tome nemojte da me vređate. Idemo dalje sa specijalnim izdanjem kviza Svaki šampion. Ne znam da li ste imali prilike na kraju da me čujete, ali evo zvanično da vam saopštim da moja plata od ovog meseca ide Davidu Radanoviću. Dečko je pokidao. Čestitke Davidu, čestitke i Filipu, naravno, koji je bio sjajan. Čestitam i protivničkoj ekipi koja je konačno nešto ubola. Tako da, eto, čestitam i njima čisto zasluge od boljih, idu malo i slabijima. Napredovat će oni. Hay chicos que os juro que no sé qué está pasando porque tenía dos equipos más fáciles, pero os digo yo, vamos a ganar. Chao. U sljedećoj epizodi Soccer Šampion kviza gledat ćete. Nikola i David spremno čekaju svoju štafetu. Mislim da je ABA ekipa pokazala šta u stvari znači praksa i koliko je praksa bitna. Teorija je jedno, svaka čast. Pobedili smo u teorijskom delu, ali sad je red da se revanširamo i u praktičnom. Nema šta mnogo da se kaže, nego da je ovo bio jedan od najlošijih poteza u mojoj karijeri, ako je ona uopšte i postojala, ali najbitniji je timski uspeh. 5, bravo. Goran mora da prođe loptom poligon kroz čudnjeve, šutira na mrežu. Ajmo sad da vidimo. Nikad nisam bio timski igrač, najvažniji je moj lični uspeh, a ovaj potez iz prethodne igre je verovatno i najbolji potez moje karijere ikada.